Počelo je. Hvala te Bože. Evo da vidimo kako radi ovaj sjetospremač RSS 1000, veća verzija. Da vidimo kakva je parcela, znači iskultivirana, ali sva u džombama. Zato ćemo da uzmemo ovu našu mašinu i da vidimo kako radi. Drži me. Moraš da priđeš malo da... Ili ti da budeš u kadru? Da, malo ja. Da se ne znamo, samo se vuče. Ajde da pokupimo ovu naravninu. Ovo je za sve stvari najde. Ajde idemo na preko. Prođi sa ove strane da se vidi kako zahvata. Vidiš, ona zahvata višak. Ona zahvata višak i onda ispušta po potrebu. Savršeno dekoran. Znači tu ga tražimo. Najbolje ovako na preko će ide. Uhvatimo. Znaš kako ostala ruka tamo. Samo to da ispravim. Samo više malo bude. Vidiš tako, to je lepo ravno. Kad nakupe ovi drončići ostavim, pođemo malo nazad i to je to. Još jedan put isto onako da idemo sneć. Da li nam? Kako je lepo rano. To bi otprilike bilo to. Pozdrav.